Ćao, narode lepi. Evo mene opet s novim videom i hvala vam što ste tu, a pogotovo vam hvala na svim reakcijama od prošlog videa. Pored Jelkice, taj video, hvala vam puno i evo još jedan video vezan za taj prošli video, zato što sam dobila jedan email od jedne gospođe, koliko se sećam da je bila gospođa, pardon, ako je u pitanju gospodin. U svakom slučaju, jako interesantno i volela bih to da odgovorim, jer reprezentuje toliko ljudi koji imaju ovakvu ili sličnu percepciju. Kafica je tu, ja i slatki Felix smo spremni. Stiste se udobno, udahnite duboko i krećemo. Pitanje je glasilo ovako, a da, samo da vam kažem šta se desilo u prvom videu. Ja sam napravila video više inspirisana svojom drugaricom koja je depresivna i radilo se o tri najjače metode kreiranja, pogledajte na YouTube ako još niste videli, kreiranje vlastite realnosti i u tom videu i kroz moja videa možete jednostavno da zaključite i da čujete da pričam o svom prvom mužu koji je otišao sa ovoga sveta u nefizički svet i drugi brak koji se završio razvodom. E, sad o tome se i radi. Sad ću vam pročitati. Laptop je s ove strane. Gledajući tvoja videa, kaže, shvatila sam, da radi se o gospođi, pardon, da si prvog muža izgubila, a da si se s drugim razvela. Istina, tačno. Ja ne znam kako u svemu tome biti zahvalan životu. Znam da postoji gore stvari, i znam da imaš dva blagoslova koja su, verujem, centar toga sveta. To su moja deca, jel te? I to je velika istina. Ali je li moguće da ako si odgovoran za sve u životu što ti se dešava, da si iskreirala takav život? Mislim na drugi brak. Na prvi svakako nisi mogla imati uticaj i nije do tebe, znak pitanja. I pored toga što se 20 godina baviš zakonom privlačenja, verujem i da si pozitivna, kako je moguće da imaš depresivnu drugaricu? Zar vi ne bi trebalo da se ne družite jer ste na različitim vibracijama? Wow, što da vam kažem, kakva fenomenalno pitanje i ovim ćemo da malo uđemo u kontrast dublje i još jednom, pošto je važno, i da vidite i shvatite, ako još do sada niste, da je svaki kontrast blagoslov, blagoslov. Prvo prikriveni ako odmah ne vidite, a u svakom slučaju blagoslov. Ajmo. Dragi moji ljudi, mi smo kreatori. U svakom slučaju uvek smo kreatori i vi ste moji kokreatori, a ja sam vaš kokreator. Zakon univerzuma, mnogi znate, radi zakon privlačenja. On je the matchmaker između svih ljudi i događaja, jednostavno u najprostijem prevodu isto će isto privući. Ako ste vi nezahvalni i taj momentum je već oživeo, bit ćete i dalje nezahvalni zato što će i dalje privlačiti takve stvari. Znači, kakve su vam misli, takav vam je život. Ljudi ne razumeju, a sve o percepciji, koliko je kontrast važan u našem životu. Nikada, ljudi dragi, neće biti flat. Ravna linija u vašem životu uvek će biti neki kontrast koji će doći. Radi se samo o tome kako vi gledate na sve to. Neki ljudi dobijaju takve blagoslove u životu, a opet su nezahvalni ili ne osete blagodet. Možda jedno vreme jesu, ali više ne. Ne osete zahvalnost. I dele
non stop nešto mere. Mera je za mnoge u svojoj realnosti u kojoj veruju ostati u braku i imati brak znači da ste bolji, vredniji, može se bolji u društvu nego se razvesti. Znači to su sve uverenja koje neka jedinka može da ima. Ne znam gdje se nalazite u vašem životu i kakva situacija, kakav kontrast je u pitanju. Ali hoću da vam kažem da je sve jedan kontrast proizvod vaših misli i jednostavno vi ste bili spremni na sve i jedan kontrast kada ste ušli u ovo telo. Vi ste znali da je život kao roller coaster. Ups and downs, kao onaj vozić što ide gore pa dole, da nikada nije ravna linija, ravna dosadna linija, nego uzbudljiva jedna predivna avantura, vaša priča koju vi kreirate, ali puna kontrasta. Vi ste to znali da će kontrasta biti, ali ste došli iz vorteksa, sa najviše vibracije. Znaš kad ste najhappy, naj. I neko vam spomene problem, a vi onako veseli, vibrirate u rešenju, u ljubavi, u zezanju. Sredit ću ja to. E, to je to. Takvi ste došli u ovaj fizički svet. Mnogi zaboravljaju da, ali to će vas podsjetiti najveći učitelji, da beskrajna inteligencija, nazovimo Bog univerzum, nije sve znajući. Da smo mi fizički oblik te energije i mi smo na takozvanoj leading edge, na granici, mi smo vodiči, mi u stvari kroz naše kontraste, kroz naš rast raste i beskrajne inteligencije i Bog. Prema tome, vi ste jako važni i kako vi gledate na sve je jako bitno. Ali ništa nije izgubljeno i da ste najnegativniji u ovome životu. Reći ću vam zašto. Zato što vi imate svoju pored ove realnosti, vibracionalnu realnost. Koliko god ovdje se patite, da li ste bolesni, da li ste siromašni, toliko ste opozit u toj vibracionalnoj realnosti. Tamo ste najzdraviji, najbolji, najpametniji, najbogatiji. I kad umrete, vi se spajate sa tom vibracionalnom svojim ja. I jednostavno postajete sve što ste tražili u toku života. A tražili ste nevjerovatno puno, jer svaki kontrast je doneo nešto što ne želite. Iz toga se automatski stvorila želja za nečim što želite. To ste vi odeslali u univerzum, u vaš vorteks i tamo postoji, tamo se uslišilo. Čita gvint prelepog života je da mi dođemo u takvu harmoniju sami sa sobom, sa svojim unutrašnjim bićem, sa svojom dušom, sa Bogom, da možemo iz tog vorteksa da vadimo sve ono što smo gradili mnogim životima koje smo svedočili i u ovom sada. Tako da je vaš vorteks prepun. Za 30-40 godina da živite ne bi mogli izvući sve ono što ima u njemu. Za neke druge je ovo mambo jumbo, zato što ne veruju u vibracionalnu realnost i tu im je problem zato što prvo žele nešto da vide svojim očima, svojim čulima da bi se ostvarilo, da bi poverovali. Tako se ne stvara. Jako je važno da znate kako se stvara, a to je da prvo verujete, da budete ista vibracija sa onim što želite i onda će to doći i osvjedočiti se u vašoj realnosti. Ovaj uvod, da vam kažem, je jako važan za sljedeće što ću vam reći. Znači, u mom ličnom slučaju nisam mogla da utičem na život svog prvog muža u smislu on je sam
odredio kad je trebao da napusti fizički svet, smrti nema, da napravi tu transition i da bude nefizički prisutan. Ali ću vam reći, posle mnogo, mnogo tužnih dana i trenutaka, radeći na sebi i shvatajući da je sve vibracija, gde su ti koji su otišli na drugi svet, koje su oni vibracije, vibracije ljubavi, najviša zahvalnosti i sreće, da jedino da stupim u kontakt sa mojim prvim mužem je da ga najviše osetim, je jedino ako sam ja ta vibracija. I kad sam shvatila da sam više umorna od tuge, to sam odbacila i shvatila sam da je on više sada sa mnom i bliži je sa mnom nego što je ikad mogao biti fizički prisutan. Znam da je za ovo mnoge ljude neverovatna stvar, ali radeći na sebi, evo Esther Hicks isto, koja kanalizira Abrahama, izgubila je svoga muža Jerrya. Reći vam isto, ja sam identično doživjela, dižeći svoju vibraciju, sam se približila svom dragom mužu, iako je bivši, mislim, na ono, on je i dalje ljubav mog života, ali je ne fizički prisutan i tu je. I sa mnom je i vodi me kroz život i usmerava i podržava. Ne mogu vam opisati to saznanje da kraja nema. Je tako nešto oslobađajuće. Jako mi je pomogao moj prvi muž da se oslobodim straha od smrti koji je bio ukorenjen duboko kod mene kao kod svi u nas. Da radim na tome, da shvatim šta je nefizički svet, koliko sam samo slušala Abrahama na tu temu i da osetim njega. Tako da je taj kontrast koji se desio nešto možda što ja naravno nisam mogla da kontrolišem, ali definitivno nešto što sam i ja kokreirala u smislu on je bio u mom životu, ali on odlučio da bude nefizički prisutan. Svi mi odlučujemo kad nam je kraj. Svi mi smo samo odgovorni kako se mi osjećamo i mi kreiramo svoj život. Na kojoj ste vibraciji, tu će biti ti ko-kreatori koji će jednostavno doći. Svi smo mi konektovani i spremni. E sad, da se vratim na drugog muža, ok, nismo mogli dalje. Nekada se desi, dragi moji ljudi, da vibracija jednostavno nije više ista i ljudi odlaze jedni od drugih. Nije ista vibracija više. Ali i to na početku kad se desi kontrast nije lako. Tuga spopadne, usamljenost, da li sam dovoljno bio dobar, da li sam bio ovako onako. Možete misliti u svojim ličnim primjerima, u svojim relacijama, vezama, kako je bilo. Na niskoj vibraciji vibrirate, sumnjate u sebe, ne znam, može to ispuniti. U mom slučaju, ja sam jako lojalna osoba, volela bih da inspirišem sve vas koji, ako želite da okončate vezu, da ipak prvo sredite sebe, pa onda vidite. To nije rješenje odmah nešto pocepati, raskrinkati. Jedino ako je slučaj da je recimo nešto strašno u pitanju, da vas neko ugnjetava fizički, mentalno, znači jednostavno uzmite svoje drage prnjice i štrafta, bežite od negative. Ali ako ste imali, kao što sam ja imala, fenomenalan brak sa svim divnim ups and downs, s ovima i predivnom dečicom, vredi pokušati da idete u neko savjetovalište, vredi pokušati raditi na sebi prvo. Ali to se i desilo. Ona je radila na sebi, ali druga strana jednostavno nije mogla da prati. I razvod je bio neminovan. Ali opet smo povezani sa dvoje prekrasne dece i apelujem na ovo, sledite, molim vas, moj primjer je zato što je pozitivan. Koliko god ste se zakrvili i ne znam šta se kod vas dešava, budite zbog dece, friends, prijatelji. Osnovno,
pokušajte komunicirati. Imam slučaj da moja drugarica to želi, imaju sina, ali otac jednostavno ignoriše non stop. Koliko god je ona fina, krasna, kulturna, stalno preko deteta se dešava komunikacija. I ona zna, ja sam joj rekla, ti dalje ostani ljubav, ostani pozitivna. I još čisti tu vibraciju. Stvarno vam ne može neko dati nešto loše ako očistite vibraciju. I spoznaja, taj moj razvod za mene lično, da je to blagoslov. Kaže, pita me žena, ja ne znam kako u svemu tome biti zahvalan životu. Pa kako ne biti? Ja sam zahvalna da dišem. Ljudi, mogu vam uzeti sve živo ako vi ne vidite zašto ste zahvalni. Nema svrhe više. Ljudi toliko dobijaju blagoslova u svom životu. U obliku kontrasta i u obliku nečega što zovemo, nije kontrast, nego dobitak. I opet su nezahvalni. Zahvalan čovjek će vidjeti zahvalnost svuda. I ovo je za mene zahvalnost, mislim, kontrast je za mene zahvalnost. Reći vam zašto? Zato što sam izbačena iz svoje zone komfora. Ali me je to nateralo da se vratim sebi. Da sebe još više zavolim, da sebe onako pod lupu stavim, da završim drugu studiju kao hipnoterapeut, da budem još bolja majka. Bila sam super, ali sad sam, mogu reći, savršena. Ljudi, samo dobijam hvalu sa strane i to mi je gorivo za još bolje. Postala sam bolji prijatelj. Nisam imala na početku dobre odnose sa svojim bivšim mužem, kao i svaki razvod kako bude, ali sam pobeđivala svoj ego i stavila ga gdje treba i počela da dušom sve radim. I od tada je počeo raj. Kako to neće biti blagoslov? Kako neću biti zato zahvalna? I na kraju krajeva, ako ste se razveli i ta neki bivši ili bivša dalje ide sa svojim životom, ima novog partnera, pustite. Vas čeka još bolje. Pa za to nije vredno zahvalnosti. Još bolje čeka. Evo vam primjer Ane Bučević. Imala je prvi brak, vezu, predivno dete, curicu. I opet drugi brak. Ja mislim da je drugi brak mnogo bolji od prvog, ali zato što je od tog prvog toliko imala te kontraste, odaslala je želju za drugim i by the way, ljudi, ta deca su se sva trebala roditi. Nemojte živjeti po drugim uverenjima. Znate kako ljudi sa niske vibracije razmišljaju o razvodu, o drugim partnerima, o svemu. Nemojte osuđivati. Ne znate priču. Vi osuđujete, a vi ko zna šta radite. Osuda, ne znate ko ste. Nemojte ni osuđivati oni koji osuđuju. Pustite, svako kreira svoj život. Ako je neko sretan, 40 puta se razveo i on je sretan, ništa loše nije napravio. Ništa niste izgubili da ste najnegativniji. Vaša vibracionalna realnost to je et. Vi to gradite kroz svaki kontrast. I reću vam za kraj, nema ravne linije. Nikad neće biti moment da jednostavno neće biti kontrasta. Uvijek će biti kontrasta. Ali ljudi, masteri, ovo što sam ja naučila, proživjela i što želim da vam kroz ova videa pokažem kao coach što učim ljude, podsjećam ih, kad dođu kontrasti, da znate kao onaj surfer na valu, da ga ne poklopi val, nego da uživa u surfovanju, da uživa. Kad se vi više kontrasta ne bojite, zamisli izgubite auto, izgubite posao, a kažete hvala, ovo je za moje dobro, sve radi za mene. I takvi ljudi i takav attitude dovede još do boljih stvari. Sve ima svoje. I ovo, mislim, razumijem ovo totalno, ali ja ne znam kako u svom tomu biti zahvalan u životu. Gospođo, vi ne znate. Ja znam, ja sam otkrila biti zahvalna. Imam predivan život. I kad ste na toj visokoj vibraciji, dešava se. Dođu
bivši partneri ponovo za par godina, kad sazreju, dođu neki drugi ljudi, pardon moja baterija, dođu neki drugi ljudi, budite zahvalni, ja sam bolja verzija same sebe zbog mog razvoda. I naravno, nemojte se s drugima uspoređivati, ne znate priču, ne znate ni vibraciju, ništa, svako ima svoj put. Bitno je da ste u sadašnjem trenutku sretni, zadovoljni i sve je bilo za vaše dobro. Još jedno pitanje je bilo na kraju, kako tako pozitivna osoba koja 20 godina upražnjava zakon privlačenja, kako može da ima depresivnu drugaricu, zar vi ne bi trebalo da se ne družite jer ste na različitim vibracijama? Pa moja drugarica nije uvijek depresivna. Ja znam momente da, znam je pre njene depresije, ja znam momente gdje nas dve izađemo, idemo na klopu, na suši i znači, umiremo od smijeha, fenomenalno se osjećamo, oba dve. I ona nije njena depresija, to je samo jednostavno njena vibracija, ali nije uvijek, nas vezuju druge vibracije i privukle smo jedna drugu u svoje živote. Koliko god je ona mene privukla da ja njoj pomognem, da jednostavno dođe na neku drugu razinu svesti, ja nisam lepše duše srela od nje. Jer ona je tako darežljiva, tako je predivna, tako je vesela kada je u vorteksu. Zamislite kad je tako neko depresivan, koliko je on odaslao želja da bude zdrav, veseo, da ima kontrolu od svojim mislima. Kakva je ona u vorteksu? Ja sam je doživjela. Znači, niste vi odgovorni za tuđe vibracije. I odgovorni ste, naravno, to i Abraham kaže, odgovorni ste za sve što vam se dešava u životu, sve privlačite, ali recimo da se sad eto, neko ponaša ekstremno loše, ne možete sve prepisati sebi. Jeste to vaša vibracija, ali to je neki kontrast koji je dobar za vas. Koji je dobar za vas, jer svako je odgovoran za svoju vibraciju i vi jednostavno, najvažnija stvar da pokušate da zadržite svoju pozitivnu vibraciju u svom tom moru, vrtlogu razno raznih vibracija. Stay high vibration. To je bio moj izbor, pogotovo radom na sebi posle drugog razvoda. Prvi brak, moj Miloš se zove, moj anđeo Miloš je stalno sa mnom. I to sam doživjela kao blagoslov. Reći ću vam nešto, bila sam na kod jednog čovjeka koji je gledao aure. Nije sasvim slučajno da sam došla kod tog čovjeka koji mi je rekao za moju auru i jednostavno mi je rekao, pored vas je, video je Miloša koji je stalno u vas. I Miloš šta je meni poručio, stvari te čovjek ne bi nikad mogao da zna. Tako još jedna potvrda da postoji nešto posle smrti, da je život večan i zbog te večnosti, dragi moji ljudi, ne možete nikad napraviti grešku. Jer nema kraja. To vam svi učitelji govori, reći ću vam i ja. Da ste, ne znam šta da vam se dešava i da je to vaša vibracija, vi se možete uzdignuti, to će vas samo ojačati. Ako vidite blagoslov u tome. I čar kontrasta je da mi rastemo i da spoznamo sebe, da ekspandiramo, da dobijamo nove, to se na engleskom kaže insights, da mi postaje sve jasnije. Razumete? Ja sad tačno znam kroz ovo drugo iskustvo šta želim od svog partnera. Prvo šta ne želim, pa sad šta želim. I sad kako ću privući ljubav svog života? Tako što ću se fokusirati na ono što želim i to vidjeti, tu emociju u sebi probuditi. A ne gledati ono što radi protiv mene.
Želim vam prekrasan dan. Nadam se da vam je ovaj video bio inspiracija, da se još bolje osjećate i da shvatite koliko je kontrast važan i koliko ste vi važni jedno drugom kao ko-kreatori, jedni drugima. I molim vas, svoje bivše partnere, ako imate dece, pokušajte zbog dece da ostanete friendovi, prijatelji. Budite vi normalni, vi budite ljubav. Ako vas i dalje neko pokušava povrijediti, ne može vas niko povrijediti, dragi ljudi. Samo hurt people, povrijeđeni ljudi vređaju. Evo sad tu mi je prozor, sada neko tu padne, razbije se, da mu lipti krv, ja bi prva išla i vi isto sa mnom da ga spasimo, da mu pomognemo. A kad neko, kad neko nešto boli, ti koji vas vređaju, oni u stvari, njihova mržnja, njihova ono judgment, osuda, oni vape za ljubavlju. Pružite im ruku. Joj, znam da je nekad teško. Ja sam u momentima kad sam bila povređena, mislila drugačije, ali polako se dižite na toj emotivnoj lestvici i dignut ćete se. Prvo, oprostite sebi, oprostite drugima. Shvatite da je takva bila vibracija. Kad oprostiti, znači, nije da se ja sad slažem s time šta si ti meni ili meni ti uradio ili uradila, nego da ja mogu ući u vortex, da više mi ti nisi u glavi negativna asocijacija. Znači, oprostite, vinite se, oslobodite se. E kad to uradite, shvatit ćete da je razvod blagoslov. Ako, ne znam, gledate i volite tu osobu, učinite sve, to sam ja uradila, učinite sve da se borite za taj brak. Lako je nešto uraditi tako, pogotovo kad imate decu. Ali borite se do kraja ako osjetite ljubav, ako ste sve učinili i nema onog pozitivnog feedbacka s druge strane, it's time to say goodbye. Kako ide na pesma od Andrea Bocelli? Time to say goodbye. Ljudi, sve veze su večne. Miloš je sa mnom, a s vama su ljudi koji su otišli na onaj drugi svijet. Niste sami. I zato svi ti ljudi su vaši ko-kreatori, pa i oni koji vas najviše onako pain in the ass, što kažu, što vas ljute i vređaju, oni su vam najbolji učitelji. I ja se zato i ovog puta mogu zahvaliti svom bivšem mužu na to. E, evo mog tatice, došao mi je ovaj, tamo sam snimila video, čim tata čuje, sigurno se neće pojaviti ovdje na vratima. Ja gasim. Hvala vam puno i hvala gospođi na ovom divnom pitanju. Baš ste bili inspiracija da pomognemo nekom drugom. Adios! Ćao!